Filipe, ti si bio u Petrovcu, pa si onda došao malo ovamo, bio si ustupljen, da. Vraćaš se ponovo, dolazi novi trener, ja bih rekao sa startne pozicije krećeš tamo ponovo. Pa normalno, novi trener, kao i u svakom klubu kad dođe neko novi, svi kreću od nule, nema minulog rada, to ne postoji, tako da sutra idem, javljam se u nedeljnama. Kreće prozivka, neki lekarski pregled ujutru 9-10. Od ponedeljka kreću treninzi i tako spremamo se. Tamo si bio dobro primljen, ali su te